Došli ovaj kviz Pottera, kao što uvek imamo običaj da pitamo i da kažemo, tim koji je sastavljen od igrača koji se ne poznaju. Ne, oni se jako dobro poznaju i dakle, ako budu igrali složno, bit će u prilici da zaobiđu nekog od naših opasnih tragača. Nadamo se, verujemo. Za početak, sigurno ih znate, ali ko ih ne zna, evo sad da ih bolje upozna. Ja sam kapetan Danijel Stošić, večera za vas kao Bojan Perić, 34 godine iz Beograda. Za sebe volim da kažem da sam kvizoman i imam neverovatnu tremu. Ja sam Anđela Jovanović, a u seriji igram Svetlanu Savić i imam jako veliku tremu. Ćao svima, ja sam Mirko Klisura, kapetan, a u seriji Vojna akademija igram Ivana Mihajlovića. Imam 12 godina i rođen sam na Karaburmi. Pozdrav za Karaburmu, imam jako veliku tremu. Stvarno. Miloš Timotijević, 44 godine, u seriji Vojna akademija igram lik potpukovnika Vidoja Vasiljevića. Nemam nikakvu tremu. To je ovaj večerašnji naš tim, moram tako da kažem, očigledno pod tremom, ali neuniformisani ovoga puta. Dakle, kao što znate, svako od njih odigraće prvu igru i tu zaraditi nešto novca. Taj novac kasnije treba da prebace preko ovih polja, ove table do zajedničke kase. Tu ih čeka tragač i odgovaraće zajedno sa tragačima na isto pitanje. Takmičar koga stigne tragač gubi zarađeni novac i napušta nas. Ili u protivnom, ukoliko izbegne tragača, igra je finalnu poteru. Sve što tu zarade, podelit će u humanitarne svrhe. Prvi će se ovde predstaviti Bojan. Evo, otpočinje Bojan Perić. Inače, u seriji Vojna akademija, poručnik. Sad već kapetan Stošić. Kapetan Stošić, znači nisam ispratio u kontinuitetu. Kako je prošao taj put? Je li tako? Ostav se kaže. Bio sam je u vojci, znam pravilno. Od kadeta do kapetana, je li tako put? Pa jeste, da, kadet, pa onda smo bili, kad smo završili, bili potporučnici i poručnici. Evo sad, u najnovijem serijalu ćemo biti, ja ću biti kapetan kao Ivan. U vojci ste bili inače ili ne? Pa toliko dugo snimam ovu seriju da sam, da, bio sam duže u vojci nego većina koja je završila vojni rok. Kvizove pratite, volite, učestvujete? To najviše na svetu volim. Nemam, nikad nisam imao srca i snage da se prijavim, zato što ja sam klasičan onaj što sedi kod kuće, sve zna, a sad imam takvu tremu da ništa neću znati. Jeste li spremni sada za jednu, tako reći, mini vojnu vežbu, 60 sekundi brzih pitanja, da znate odgovore, pa da nekako skupimo neki iznos, kasnije ćemo da ga branimo? Jeste? Evo, vidim da je bolje, tako da, eto, ajde, ja mislim da sam spreman. Dobro, došlo je navijanje tek kada završi svoj deo posla. Dakle, naš prvi takmičar biće Bojan Perić i njegovo vreme neka krene sada. Koja turska vojna jedinica je imala naziv koji u prevodu znači nova vojska? Janjičar. Tačno. U kojoj prestonici si je jedan od glavnih trgova Aleksandarplatz? U Berlin. Tačno. Kome nema ko da piše u naslovu Markesove novele? Pukovniku nema ko da piše. Tačno. Koja pevačica izvodi pesmu Summertime Sadness? Lana Del Rey. Tačno. Koji čuveni komentator RTS-a je igrao hokej za Partizan? Zvonko Mihajlovski. Tačno. Koja engleska reč na slovo A je sinonim za medijsko reklamiranje? Advertising. Tačno. U kom Goethe-ovom dramskom spevu se pojavlja lik Mefistofelesa? U Faustu. Tačno. Koja je jedina afrička država na slovo U? Uganda. Tačno. Iz kog naše filme je čuvena replika Kljakav ali živ? Variola Vera. Tačno. Koja rasa psa je nazvana po planini koja se skraćeno zove Šara? Šarplaninec. Tačno. Iz kog sporta su nastale igre Viktorija i 10-9? Fudbal. Tačno. Koji čuveni bokser glumi sebe u filmskom serijalu Ma Murluk? Dalje. Mike Tyson. Tyson. Za malo. Ali ovi skoro... Ma Murluk. Bravo. Za malo i 12, ali dosta je i ovih 11 tačnih odgovora. Bravo, mislim. Ja ne idem. Bojane, ja nisam primetio da vi imate tremu. Ja nisam znao koliko sam tačnih odgovora dao. Vi ne znate koliko znate izgleda. Dobro, možemo sad u drugu igru gde ćemo ovo pokušati da odbranimo od nekog otrgača, nekog. Vidjet ćemo ko će to biti. Idemo, selimo se na drugu poziciju. Kad ste gledali, kažete, kviz od kuće, sigurno ste dobili ideju da budete takmičar, tragač, voditelj? Voditelj. Meni je najveća životna želja da stojim za ovim pultom i da budem voditelj jednog ovakvog kviza. Tako da, ako ste spremni za penziju, ja sam tu da nasledim. Pa imam još do penzije jedno 20 godina, ali ćemo videti, dogovorit ćemo se kad dođe smjena, da ona bude prirodna, što kažu. Dobro. Da vidimo ko su nam tragači, da se zapravo podsjetimo, pa ćemo onda već doći do toga da poželimo nekoga od njih.
A mi imamo vrsne tragače. Možda će večeras biti za vas Milorad Milinković, mister Veliki. Da njega nema, Chuck Norris bi bio najmoćniji čovjek na zemlji. Ili možda Milica Jokanović, princeza od znanja, da se pojavila ranije, Sean Connery i Roger Moore bili bi blondini momci. Milica, jel? Ili Žarko Stevanović, svjetski šampion znanja, sedmi deo Star Warsa, Buđenje sile, je snimljen tek 2015. godine, jer su se tada u Žarku probudila sila. To su naši tragači. Bojane, ajte recimo da evo, imate priliku, pa recite koga biste najrađe od ove troje odabranih. A ja Milorada Milinkovića znam i iz profesije, a i pritom je on moj partizanac, tako da bih uvek njega. I mislim da najviše zna na planeti. Da li je Milorad večeras? Izgleda da nije. Izgleda da nije niko. Ajde, onda igrat ćete bez tragača. Dobro večer, Bojane. Dobro večer, Milice. Znači, prvo nije Milorad. A dobro, drugo... na veliku sreću mojih drugara s kojima ja pratim ovaj kviz je Milica, tako da. Aha. Dobro. E, ajmo sad da igramo. Koliko smo osvojili u prvi igri? 110.000. Pojavit će se to na tabli. Pa sad, ako krenemo nizbrdo jedno polje, jednu tablu, odnosno jednom stepeni, koliko će nam onda ona ponuditi? Vojničkih 30.000. 30.000. Da kažemo zanemarljivo, ili se pomerimo korak bliže tragaču, da li će on možda pristati na svotu koju? Vojničkih 300.000. 300.000 dinara. Pre nego što Bojan kaže koju svotu brani, on će se konsultovati sa timom. Da li ćete i tu morate da idete od najvišeg čina pa na niže ili ćemo... Dami ćemo dati prednost. E, pa Anđela, izvolite. Hvala vam, Bojane. Pa ja bih kapetana Stošića savjetovala da ostane na srednjoj sumi. Zato što je već sama po sebi impozantna suma i mislim da nam je potrebno da budeš ovdje, pored mene. Šta će reći gospodin Ivan? Stole, što se kaže, srednja suma je taman, ja ne bi dirao, razumiš? Ajde, volite, brate, ajde, cepaj. I najviši po činu, Miloš? Naređenje iz generalštaba, srednja suma. Onda Bojan praktično i da nema kud. Ajde da probamo sa 110.000. Dobro, ostaje 110.000 na stolu, 300.000 sklanjamo i 30 sklanjamo. 5 tačnih odgovora do kraja. Potera može da počne. Koncentracija. Ovdje nije vreme bitno, ali vreme je da krenemo sa pitanjima. Ljubitelji ukrštenica znaju da je Iri jedno od najvećih jezera Severne Amerike, a Inari jedno od najvećih jezera Japana, Finske ili Bolivije. Finske, jeste li bili možda tamo? Nisam, znam gde se nalazi, ali to ljubitelj ukrštenica i taj sam ja na snimanju, evo oni mogu da posvedoču, uvijek sedim i rešavam ukrštene reči, tako da to jeste pitanje iz ukrštenice. I, tako I Iri i Inari. Da. Da. Inari skroz Maltenegr na Barencovu moru gore, na granici s Rusijom, tako da... E, pa dobro. Ovo sam siguran. Da vidimo, tačan odgovor je... Finska, odlično. Odgovor tragača, da vidimo. Da. Pozdrav Laponcima. Da, nije bila, ali sve zna, kao da je bila tamo. Sljedeće pitanje. U filmu Walter brani Sarajevo, koji je odgovor na lozinku Vazduh trepti kao da nebo gori? Da, igra se derbi. Da, počinje Beerfest. Da, sprema se Oluja. Da, počinje Beer Fest. Mada kad se igra to derbi da je bilo vazduh, u vreme Valtera brani Sarajevo, to Beer Fest i tako. Da. Dakle, sprema se Oluja, to je vaš odgovor. Da li je tačan? Apsolutno da. A odgovor tragača? Da. Znate o kom filmu se radi? Hvala Bogu. A izvinite, samo onako pitam. Idemo na sljedeće pitanje. U Nabokovljevom romanu koliko godina ima Lolita kada upoznaje sredovečnog Humberta Humberta? 10, 12 ili 14? Sad ide ono klasično pitanje, jeste li ovo čitali? Davno, davno u srednjoj školi i to beše jako davno, ne sjećam se. Dobro, da proverimo onda odgovor je... 12. Znači, učili ste, ali izgleda da ste se i preučili malo.
Da vidimo odgovor tragača. 12. Ne smijem ni da pitam da li je čitala. Idemo na sljedeće pitanje. U kojoj je stranoj zemlji Vladimir Putin bio oficir KGB-a? U Austriji, Nemačkoj ili u Poljskoj? U Drezdenu. Tako? Znači, znamo odgovor. Radio za Stazi i sve, da, da. Sigurno, u Drezdenu, 85. Kakav li je on bio oficir KGB-a kad svi znamo da je bio oficir KGB-a? Treba da ostaje u tajnosti, valjda to. Da vidimo. Tačno. Odgovor tragača. Nemačka. Imala je zemlja tada neki prefiks. Nije bila Nemačka, nego je ispred nešto bilo. Istočna Nemačka. Istočna. Tako je. Eto, pa znamo i mi nešto, nemojte. Možemo da nastavimo dalje. Koja pevačica poznata po pesmi You Got Me sa grupom The Roots ima nadima kraljica Neo Soula? Gwen Stefani, Erika Badu ili Katy Perry? Pa samo Erika Badu peva solo ovdje i da ne znam odgovor, tako da verujem da je to. Došli smo na vaš teren ovdje. Tačan odgovor je? Erika Badu, tačno. Odgovor tragača. Gwen Stefani nije. Dobro, tačan odgovor i tragač. Evo još jedno pitanje, pa ako bude sreće, prebacit ćemo ovih 110.000 u zajedničku kasu. Da vidimo to pitanje. Prema grupi književnika, ko je trebalo da primi prvu Nobelovu nagradu za književnost umjesto Silija Prudoma? Fjodor Dostojevski, Lav Tolstoj ili Mihajl Šolohov? Ima ono standardno, kad ne znaš, odgovori B. Ima. To pravilo uveo nam je Milorad. Da. Evo proveravamo odgovor pod B, da li je tačan? Ajde. U duhu vaše uloge, kažem, vrlo dobro. Služimo Srbiji. Bojan se vraća na poziciju, čeka finalnu poteru, a sada da vidimo Anđelu. I sada, Anđela, u Vojnoj akademiji glumite Cecu. Jeste. Kako vam ide? Pa, sad trenutno mi ništa ne ide. U ovom trenutku? Da. Šta god vi kažete, oni se nešto smeju. Ne znam šta je sad. Pa što znaju da si mi inače jako elokventna i pametna, ali sad trenutno nisam. Sad je kao neka zavesa. Pa, hoćete da ne igramo prvu igru, da odmah krenemo u drugu? Može. Možemo i da ne igramo ništa. Ne, moramo da igramo, ipak moramo. Neka nadređeni kaže da moramo da igramo. Miloš. Moraš. Otkud vi uopšte u glumi? Ne zato što ne pripadate, nego mi se... Pa nekako ne. Ima neke veze genetika tu ili nema? Pa... Ne znam, šta je genetika? Genetika? Eto. Tačan odgovor. Ima naravno veze genetika, ali prosto sam stvarno odrasla u pozorištu i na raznim setovima, tako da mi je to nekako najprirodnija stvar. Ne kaže se najprirodnija, nego sasvim prirodno. Sasvim prirodno. Gledajte nedeljom. Jeste u pola sedam. Nedeljom u pola sedam. E, sad je vreme, Anđela, da igramo igru. Samo koncentracija, slušate li tako? Ne gledate, a slušate. Ako ne gledam. Možete i da gledate, ali još jača koncentracija kad se ne gleda. Vreme za našu kandidatkinju, Anđelu Jovanović, neka krene sada. Koji rimski vojskovođa se praktično isto zvao kao bivši muž Jennifer Lopez? Marko Antonio. Tačno. Sa kog grčkog ostrava potiče čuvena bezglava skulptura bognje Nike, koja se danas tu u Luru. Tačno. U kom sportu se proslavio Danilo Ikodinović? Vaterpolo. Tačno. Koja biljka, izazivač alergija, deli ime sa hranom bogova Olimpa? Ambrozija. Tačno. Na koje more izlazi turska prestonica Ankara? Ne izlazi na more. Tačno. Koja američka pevačica je najpoznatija po disco hitu Ja ću preživeti? Gloria Gaynor. Tačno. Ko potiče iz porodice Capuleti, Romeo ili Julija? Julija. Tačno. Slovo S je simbol kog hemijskog elementa? Cinka. Sumpora. Dalje. Šta je prema naslovu filme Puriše Đorđevića tužna misa o kojoj se pleša? Tango je tužna misa o kojoj se pleša. Ko je pobedio na 100. fudbalskom večitom derbiju? Zvezda. Tačno. Crtali film Srabiše i Češko često možete vidjeti u kojoj američkoj animiranoj TV seriji? Iči Skreči. U Simpsonovima. Tačno. Po kom plemenitom metalu Argentina dobila ime? Bravo. Joj. Je li sve u redu? Ne, sve. Dobro, 100.000 dinara, 10 tačnih odgovora.
skoro kao i ovaj vaš kolega. On je i nadređeni, tako da je na njemu sada da bude pametniji. Da. E pa dobro, ajmo mi to da odbranimo od nekog od tragača. Dobar dan. Dobro večer zapravo. Dobro večer. Je vam poznato? On? Da. On mi je jako poznat. Gledam ga ponedeljkom u 9. Često, hvala, da. Hvala. To je jedan od naših tragača, Žarko, znate. Žarko. Svetski šampion beš. Jeste, znam. Svoje vremeno. Star Wars. Sila. Naravno, naravno. Tako kažu. Nadam se da Sila neće biti uz tebe večeras, nego uz mene. Sad na tebi se to da odbraniš, a ja ću da jurim pa šta bude. E pa dobro, ajte da onda da krenemo polako, može? Ajte. Vidim, Anđela, više nemate tremu, što je jako dobro. 100.000 dinara, ako se pomerimo korak dalje od tragača, koliko će to biti? Pa može isto kao onom grobaru, tamo 30.000. 30.000. Ili se možda pomerimo korak bliže tragaču, više rizikujemo, a za to nudi? Pa 300. 300.000 dinara. Dobro, Anđela, evo da vidimo šta će vam reći vaši iz jedinice, ili kako već. Pa ja zbog onog radovanja neću ništa da kažem. Zbog kog radovanja? Pa za 100. derbi. A, izvinite. Uzmi 30.000 i budi srećna. Hvala vam. Šta će reći Ivan? Tuđe nećemo, svoje ne damo, ta varijanta. Dobro, razumeli smo. Stotka srednja je lepa cifra. Stotka. Dobro. Anđela? Ja ću 100. 100.000. Ostaću na srednjoj sumi. Može. Dozvoljeno je. Dobro, znači 30 sklanjamo i 300 sklanjamo, ostaje 100.000 dinara. Potera može da počne. Dajte nam prvo pitanje. Danica Tomić je u našoj zemlji bila prva dama koja je bila fudbalski sudija, tenkista ili pilot? Fudbal pratite, ne pratite? Ne. Tenkiste ste već negde upoznali kroz seriju. Da. Nije bila. Ali ovo je baš poznato da je prva žena pilot, Danica Tomić, da. Tačan odgovor je? Tačno. A odgovor tragača proveravamo. Pilot. Jeste? Dobro, možemo da nastavimo dalje? Možemo. Možemo. Dovršite naziv filma Petera Greenawaya. Kuvar, lopov, njegova žena i njen, life coach, poštar ili ljubavnik? Life coach. Ne. Pa ne, niste to pritisnili, nego to je ponuđen odgovor. Inače, u ovom filmu je Helen Mirren jako seksipilna. Jel te? Da, jedna od njenih boljih uloga. Mislim, sve uloge su fantastične, ali ovu baš posebno volim. Nisam gledao. Da vidimo, tačan odgovor je... Taj, odlično. Odgovor tragača, nije gledao, gledao, jeste? Gledao. Gledao. Helen Mirren. Samo da napunimo, ona je uvek seksipilna, tako da... Jeste, istina. I sad sa 70-ih kusur godine i dalje. Istina. Onda ću gledati. Idemo na sledeće pitanje. Koja lekovita biljka je svoj latinski naziv Ahilea milefolim dobila po grčkom mitološkom junaku Ahilu? Majčina dušica, hajdučka trava ili žalofija? Trebalo bi da, ako se prevede na latinski, pa hajduk, Ahile, nekako mi je to tako. Nekako ide jedno iz drugog. Da vidimo, tačan odgovor je... Vrlo dobro, Anđela. A tragač odgovorio... Hajdučka trava. Možemo da idemo onda dalje. U formi čega je napisan originalni tekst za delo kapetan John People Fox Duška Radovića? Pesme, radio, drame ili priče? Ovo bi moglo da se kaže da je iz vašeg posla, radiodrama. Da, ovo već jako dobro znam. Dobro, tačan odgovor je? Radiodrama. Bravo. Tačno, odlično. A stiže i podrška. Stiže i podrška. E, a odgovor tragača da proverimo. Eto, radiodrama. I on je slušao kasetu. Slušao kasetu, gledao predstave i tako. Dobro, stigli smo do pred sam kraj. Evo nama još jednog pitanja. Ukoliko budemo znali, završavamo igru, prenosimo 100.000 dinara u zajedničku kasu. Pitanje glasi. Koja američka savezna država se nalazi najbliže Africi? Maine, Florida,
Južna Karolina. Savezna država se nalazi najbliža Africa. Ne znaš. Prvi tamo, nema dobacivanja. Nije, ja nisam ništa čula. Ja ništa nisam čula. Nisam ni ja bih reagovao. Znači, kažete Florida, izračunali smo, pa da, ona je otprilike najjužnija tu ili kako već? Pa, nekako mi to deluje da je odgovor pod B. A i kad ne znam, kad nisam sigurno odgovor je pod B. I mislim da je ovo Južna Karolina, što se kaže, navlaka. A Maine je negde drugde, tako da to znam da nije, onda bi rekla da je Florida. Maine je skroz severno, ja ću da kažem. Da, severno. Da vidimo da li je Florida. What? Je li tako? What? Najistočnije. A, verovatno je najistočnije. Najbliže Africi. Boki mi je rekao. kažem ja da dobacuje. Rekao si kažem mi, lepo, izvini moja. Možemo vratiti? Sad sam i ja zbunjen. Čekajte da vidimo tačan odgovor. Kažete da je Maine. Dobro, odgovor tragača. Maine. Pa jeste, mislim, Maine je na krajnjem tom severoistoku Amerike, a Amerika ide prosto u ovako nekom kukusom obliku. Zapravo najistočnija država Aljaska, ako se računa 180. meridijan. Pa mislim da treba poništimo možda ovo pitanje i da idemo na... Nema, ovako, nema. Dobro, ništa. Neću. Okej. Ovi naši tragači su nekako... Surovi. Stegnuti, kruti, ne može ništa, sve kako mora, kako je tačan odgovor. No, idemo na sljedeće pitanje. Koji super junak se nalazi u nazivu jedne od pesama iz 1970. godine heavy metal benda Black Sabbath? Superman, Iron Man, Spider-Man. Vi ste ovo slušali? Jesam, ali sad se ne sećam uopšte ničega, iskreno. Mm-hmm. Baš ničega se ne sećam. Baš mi je onako u blokadu. Pogotovo posle ovog Maine-a, mislim da me to nekako porazilo. Ali moramo završiti ovu igru kako znamo i umemo. Da vidimo tačan odgovor. Koji je? Tako je. Svaka čast, Anđela. Superman je kod Željka Samardžića i Željka Jovanovića. Dina Merlina i Željka Samardžića. Hvala vam. Znate što dobro je bilo. Da. I samo izvolite, ispremajte se za finalnu motivu. To je bila Anđela, a sada Ivan. I sada Ivan Mihajlović. Počeo kao sa kojim činom ili šta ste uopšte bili? Počeo kao običan kadet, milioner iz Blata, mali Mirko Klisura, sada je već kapetan kao i gospodin Stošić. Je li tako? Tako je. Moj vojni rok traje prilično dugo. Mislim, ne moj, nego svakog od nas. Dobro, a kažite mi kakav vam je odnos prema kvizovima? Vi proveravate kao i Bojan od kuće, ste nešto probali da učestvujete? Jako volim kvizove, ali zapravo postoji interno takmičenje, kviz u mojoj kući, moj otac, koji se nikad ni na jedan kviz nije prijavio. A najviše zna. Tako da smo počeli već da radimo razne mini prevare. Kad gledamo slagalicu, imamo Digitron, imamo ukućeni svi razne neke pomaga. Pokušamo da ga iznerviramo, ali čak ni to ne uspemo. Tako da... Sad ćete Ivane... Bolje da je moj tata došao. Hajde da kompletiramo familiju, pošaljite i oca. Hoću. Dakle, ovako, Ivane, odgovarat ćete na brza pitanja. 60 sekundi, svaki tačan odgovor, doneće vam 10.000 dinara. Pa da vidimo sa kojom svotom idemo u drugu igru. 210.000 u zajedničkoj kasi trenutno. Ivan Mihajlović, njegovo vreme neka krene sada. Kako se zove starija i poznatija sestra američke pevačice Solange Knowles? Dalje. Beyoncé. Kojoj je evropskoj predstavnici osnovan pokret Vojska spasa? London. Tačno. U kom sportu postoje pozicije tehničar i srednji bloker? Odbojkar. Tačno. Koji je glavni grad američke savezne države Texas? Austin. Tačno. Koji vojni čin je imao samo jedan čovek u SFRJ? Marshall. Tačno. Kako se u košarci naziva dodavanje nakon kojeg je usledio koš? Pas. Asistencija. Kako se popularno naziva dan kada su se saveznici iskrcali na plaži Normandije? Dan D. Tačno. Za koji jugoslovenski film je Pablo Picasso uradio plakat? Bitka na Neretvi. Tačno. Šta menjaju ptice u procesu mitarenja? Perje. Tačno. Kako se zove prevozno sredstvo namenjeno za transport tečnosti? Cisterna. Tačno. Kako se zove slavni austrijski kompozitor Mahler? Gustav. Dalje. Gustav. U kom filmu se glavni negativac zove Norman Bates?
Više govori, nemoj da čuju svi da mu dobacuješ. Ja jesam čuo dobacivanja, ali sam opet sa druge strane zadovoljan što takmičar nije čuo. Ja ništa nisam čuo. On je bio da je skoro pa regularno. Ovaj kviz u stvari dokazuje teoriju relativiteta i svega toga. Znači, ovi 60 sekundi trajalo je kao minut. Bukvalno. Pa tu je negdje to. Dakle, 8 tačnih odgovora, 80.000 dinara. Ivane, niste loši. Mislim, dobri ste. Da, niste loši. Dobro je, dobro je. E, ajmo na drugu igru i idemo da vidimo kako nam izgleda tragač. Dobro večer, Ivane. Dobro večer svima ostalima. Dobro večer. Dobro večer. Pa ništa, da se igramo, šta? Ajde. Ajde. Dakle, jasno je da ste dobili jednog posebnog tragača. Pa u neku ruku dobili ste najopasnijeg. Da. E, sad s vremena on se nasmeje, znate. I onda nam svima lakne ovde. E, da vidimo. Kako smo prošli u prvoj igri? 80.000, je li tako bilo? Da. E, lepo. 80.000 dinara možemo da pomerimo korak dalje od tragača i za to će nam on ponuditi nešto ništa. Osam. Osam. Ali ako se pomerimo korak bliže tragaču, onda će on velikodušno ponuditi nešto ozbiljno. Pa da, ja, kako bih rekao, ja volim da nudim jako niske donje, jako visoke gornje, 400.000. 400.000 za gornje. E, da vidimo šta će reći tim. Slobodno se okrenite ili na levo krug ili na desno krug. Na levo krug, na desno krug, sad je sve jedno. Dobro, Bojana, izvolite. Pa znaš kako bi ti rekao, što se kaže, uzmi. Što se kaže, misliš da ja tebe, a? Ja bi išao na veću. Na reću vam. Ja mislim, treba sve da ostane. Ja idem kući. Zaboravim. Ne, mislim da treba da ostaneš na srednjoj sumi. Isti savjet koji si ti meni dao i da budemš ovdje pored mene opet i isto tu sa nama. Šta će reći pukovnik? 80.000 je stvarno dobra cifra i ako je 400.000 primamljiva, nekako mislim da ti treba da odlučiš, mada šta god da odlučio bit će dobro, ali mislim da je 80.000 sasvim solidno. Ništa, ostaće na 80.000. Jer ste već odlučili kad pre? Da, odlučio se. Dobro. Pa ćemo da vidimo. Znaš kako se kaže, ponuđen ko počašćen. Tako je, hvala, stvarno bilo velikodušno. Jeste, 80.000 dinara je pristojna svota, treba je odbraniti ipak. Potera može da počne onda. Da vidimo, pitanja kreću. Čiča Ilija Stanojević bio je prvi srpski filmski reditelj, fitness trener ili programer. Ivane, samo ne pod B ako Boga ne zna. Filmski reditelj. Ja se uplaših, mislim da sam video da vam je prst krenuo na odgovor pod B. Nije, nego su tu i ove dugački lopovski prsti, pa ja zavaravam trag da ne vidite. Da ne vidi tragač. Znači, filmski reditelj, to bi trebalo da vam je poznato. Da, ja mislim da je to tačan odgovor. Da vidimo. Filmski reditelj. Od ponuđenih, mislim da je ovaj, ako i ne znamo, pretpostavljam zbog ovog čiča. Odgovor tragača. Reditelj. Inače, Čičilija Stanević je čovjek koji je ono, svojim životom bi mogao da bude predmet neke serije ili filma, definitivno. I osim što je bio prvi filmski reditelj, zanimljivo je da je počeo, pre nego što se počeo baviti glumom, bio je razbojnik. Odnosno, lopov, ne, bez šale. Bio je, tako bio je ovako. Sa dugačkom prstom. Da, da. Tako da, logična razlog. Lopov, glumac, filmski reditelj. Tako da, to je sasvim logično. Hvala, mada Ivan sve to zna. Da, pa ja stvarno mislim da da film ili serija o Čičili Stanoviću. Aha, ima smisla. Ima smisla. Dobro, hvatajte se za posao, tu ste. Da, pa ću ja se popim gore. Idemo na sljedeće pitanje, 4 polja još do kraja. Rusko jelo okroška je kaša od heljde, riblji paprikaš ili hladna supa. Jeste li vi probali nešto od ovoga što se nudi? Ste bili u Rusiji? Da, bio sam u Rusiji i znam da jedu tu jednu kašu za doručak često. Tako da sam to rekao, ali nisam siguran da je to baš to jelo. Ne sjećam se da se zove. Ste imali tamo nešto u Rusiji? Da. Aha. I reditelj je svako jutro insistirao na nekoj kaši koju dobija, koju smo pravili. Ne znam od čega je, nadam se da je od helje. Ne znam da li helje ima uopšte tamo. Da li je to bila okroška, da vidimo? A nije nego hladna supa. Hladna supa. Eto sad. Odgovor tragača nije bio u Rusiji. Da. A zna. Bio sam, ne, lupio sam. Da. Lupio sam. Znam, ono, riblji paprikaš mi nešto nije delovalo. Ne znam i da li ima helje u Rusiji. Riblja supa zove se uha.
to sam probao. Da. Dobro, idemo dalje. Nismo promenili mi poziciju, jeste tragač. Sad ćemo da te stignu. Koja je najuspešnija država na olimpijskim igrama u hokeju na travi sa 8 osvojenih zlatnih medalja? Velika Britanija, Indija ili Argentina? Pratite ovaj sport? Ne. Pratite olimpijske igre? Da. Ali nije bitno. Tačan odgovor je... Ja sam rekao Indija, pretpostavljam da nije bilo i previše lako da je Velika Britanija. Tamo ima dosta trave, Argentina. Nekako mi ne izgleda. Ajde, Indija. Da vidimo, Indija, tačan odgovor, odlično. A? Eto. Dobro, Indija. Dobro. Jeste Indija. Intuicija. Kad ne dobro je bilo, a odgovor me. Tragača? Kad ne znam me. Pa. Indija. Pa, ja bi imao problem da su bili Indija, Pakistan, na primjer, kao ponuđeni. Da, onda baš nic ne bi bio siguran. E, možemo da nastavimo dalje. Tri polja nas još dele od finalne potere za Ivana. Da vidimo. Koji Francuz je kreirao malu crnu haljinu za Audrey Hepburn u filmu Doručak kod Tiffany-a? Yves Saint Laurent, Hubert de Givenchy ili Paul Poiret? Jeste li vi ovo znali ili su vam ovi vaši iz tima došapnuli? Nisam ih čuo. Znači? Stavio sam B jer kad ne znaš B... Je li tako? Da, ali imate prilike je tako. Da... Stavno ne znam. Imate prilike da to B usavršite do kraja. Imamo još tri pitanja. U stvari, da vidimo kako smo prošli kod ovog. Da li je odgovor dobar? Odlično. Bravo. Tragač odgovorio. Opa! A pa ne može ovo da se ne zna, a hoće da budeš tragač. I silo ovo. Mene da su pitali ko je bez ponuđenih odgovora, ja bih rekao Coco Chanel, verovatno. Da, da. Ali u modu se baš ne razumem ništa, tako da. A, dobro. Prostit ćemo vam. E, ajmo dalje da usavršamo ovo pod B. Ajde. Sljedeće pitanje. Franz Liszt je Richarda Wagnera oslovljavao sa taste, zete ili ujače. Ja sam očekivao da će biti od ponuđenih odgovora i tebra, recimo, ali ništa. Pa ne, da je bilo tebra, ja bih odgovorio tebra. A ovako mi je... Mislim da je ovi, zet ili ujak. Da je to bilo zet. Da vidimo. Zet, odlično, tačno. Odgovor tragača proveravamo. Eto ga. Ne može tebra, zato što bi mogli bruder, na primjer, da mu kaže. Derbru. Ili ne znam, pošto je Liszt bio Mađar, ja ne znam na mađarskom kako se to kaže, ako neko zna. Zato je. Idemo na sljedeće pitanje. U trci žena na 100 metara sa preponama. Prva prepona se nalazi na 13 metara od starta, a ukupno ih ima 8, 9 ili 10. Dakle, nije 8, nije 9, jeste 10, kažete vi. Da. Dobro. Mislim da je 10. Ste sigurni ili... Nisam, danas ništa nisam siguran. Ne znam šta nam je činiti, moramo da sačekamo tačan odgovor prvo. Tačno. Tragač kaže... 400.000. Ivane, Sam ti rekao da uzmiš 400. Ivane, čestitam, izvolite, čekajte finalnu poteru. Tim se polako kompletira. Ostao nam je još jedan takmičar, to je Miloš. Sada Miloš Timotijević, ono što znam za sada jeste da je najstariji po činu u ovoj ekipi, je li tako? Tako, a i po godinama. A i po godinama? Da. Ne mnogo, ali stariji, da. Nemojte otkrivati to. Nećemo otkrivati. Od nekih mnogo. Da. Bili ste od početka snimanja prvo, je li tako, poručnik, pa kapetan, pa major, sad potpukovnik. Potpukovnik sada. Da. Inače ste u privatnom životu bili u vojsci. Bio sam u Valjevu, u Pešadi, na minobacačkom vodu, 9 mjeseci. 9 mjeseci. Mm-hmm. Šta kažete, je li to dobro iskustvo za... Pa iskreno, meni je pomoglo. Vojska mi je baš pomogla, ne kažem da svima pomaže, ali meni je stvarno pomoglo. U kom smislu? Kako mislite? Pa nekako sam se doveo u red, shvatio sam šta znači hijerarhija u životu i sve ostalo. Pa lepo.
Kako stojite vi, Miloše, sa kvizovima? To je pitanje za sve, pa i za vas. Pa gledam, inače ovo mi je omiljeni kviz koji pratim. Gledam još neke kvizove, ali ovako, ovo mislim da je jedan od najtežih kvizova kod nas i zato mi je nekako tu najbolje odmeravam svoje znanje. Vaš tim je solidno prošao do ovog trenutka. Jeste, i zato mi je sad već, nisam imao tremu na početku, ali sad mi je već trema. Dobro, vreme za Miloša, neka krene onda sada. Koji nadimak je imao vođa Huna Atila? Bič Boži. Tačno. Koji fudbalski klub je skoro tri decenije trenirao Alex Ferguson? Manchester United. Tačno. Koja čuvena glumica se našla na naslovnici prvog broja časopisa Playboy? Marilyn Monroe. Tačno. Na zastavi koje zemlje se nalazi oružje Kalašnjiko, poznato pod imenom svoga konstruktora? Mozambik. Tačno. Za koji film je Walt Disney dobio jednog standardnog i još sedam minijaturnih Oscara? Dalje. Snežana i sedam patuljaka. Mm-hmm. Kako se prezivao karikaturista po kome je nazvana nagrada Pierre za najbolju karikaturu? Prezime? Križanić. Tačno. Koji američki muzičar je jedno vreme nastupao sa specijalnim simbolom umjesto imena? Prince. Tačno. Iz kog jezika je poreklom reč džak? Turskog. Mađarskog. Koji vojvoda je komandovao srpskom armijom u Kolubarskoj bici? Živojin Mišić. Tačno. Koji je arhineprijatelj Petra Pana? Kapetan Kuka. Tačno. Koja naša glumica je 2019. godine? Pa dobro. Hajde da vas pitam još i ovo. Da čujem. Da vidimo koliko smo zaradili, 80.000 dinara. Ovo ne ulazi, je li tako? Mm-hmm. Koja naša glumica je 2019. godine za ulogu u filmu Posljednji Srbin u Hrvatskoj dobila zlatnu arenu za najbolju... Kristina Popović. Tačno. Dajte mu još te. Ne treba. Šta je to za vas? Ali će imati priliku da ovu svotu uveća ukoliko ide na veću sumu u drugoj igri, znači privremeno ili trenutno 80.000 dinara. Zadovoljan. I vi ste, kao što sam već napomenuo više puta, pa da kažem, iznad ovih ostalih članova po činu, pa ću vam dati priliku da birate koga biste od naših tragača voljeli da vidite u drugoj igri. Pa recimo Milicu. Milicu. Onda da se vi i ja preselimo na tu poziciju i da sačekamo da uđe tragač. Dobroveče, kapitene ekipe. Dobroveče. Vi ste najstariji po činu ovde. Tako je. Vas slušaju, pomalo vas se i pribojavaju. Tako bi trebalo, da. Pa, boga mi, ja se pribojavam, daćemo više nego fair ponude. Hvala. E, pa dobro. Ajte da nastavimo da igramo 80.000 dinara, da vidimo te ponude koje je već pomenula Milica. Dakle, 80.000 dinara, ako pomerimo korak dalje od tragača, koliko će nam onda dati? Pola. 40.000 dinara, a ako se približimo jedan korak bliže i rizikujemo više, ona će ponuditi... Ja sam sigurna da najstariji član ekipe može da odbrani 400.000. 400.000 dinara. Zahvalit ćemo se na tome što ona hvala, mislim. Hvala, jeste. Divna ponuda. E, a vaš tim, sastavljen od šarolikog društva, pokazuje već nešto, ali da, neka se izjasni da ih prvo dobro čujemo. Bojana, izvolite. Pazi, ja te znam tolike godine, znam koliko znaš i niko od nas nije otišao na veću. Molim te, idi na veću, na veću sumu. Ja da branim čast, jer tako, čast je naš imovina. Pa ili ćeš da pogineš ili... Čast je priče naš. Ja isto mislim da definitivno treba da ideš na veću sumu, pogotovo što u prvoj igri si pokazao znanje i mislim da definitivno možemo to da dobijemo. Hvala ti. Ivana, izvolite. Sve isto, mislim. Čast je naša imovina. Brani imovinu, poveći imovinu. Hvala vam. Miloše, ovi vaši savjetuju i pokazuju i nas i sve snage vas nagovaraju. Iskreno, razmišljao sam o srednjoj cifri, pošto su svi uzeli srednju cifru, ali pošto sam sad dobio tri prosto savjeta i svi govore veća suma, ja moram da idem na veću sumu. Tako je. E, pa dobro... To smo rešili, 400.000 dinara ostaje na ovoj tabli, ja pružam ruku za ovaj gest, je tako? I sklanjamo nepotrebno s ove table, pre svega. Pa da vidimo šta će biti. Potera može da počne. Dajte nam prvo pitanje. Koje je pravo ime reditelja Puriše Đorđevića? Dobromir, Mladomir ili Vladimir? Dakle, mali broj ljudi, jako mali procenat uopšte zna pravo ime Puriša Đorđevića. Ja gospodina znam, veoma cenim i volim njegove filmove. Da. Tako da znam da je Mladomir. Da vidimo i proverimo. Jeste, tačan odgovor. Proveravamo odgovor tragača sada.
zna. Zna se. Dobro smo krenuli, pa da tako i nastavimo. Sljedeće pitanje je... Na čelu Srpske vrhovne komande u Prvom Balkanskom ratu bio je Stepa Stepanović, Radomir Putnik ili prestolonaslednik Aleksandar Karađorđević? Ovo vam je poznato, imam utisak. Poznato mi je 80% sam siguran da je ovo. Da pogledamo. Tačan odgovor. Odlično. Da vidimo šta je uradio ovde tragač. Je li to bio aplauz za tragača? Za tragača, za tragača. Za tragača, za tragača. A, onda. To je malo neobično, ali pa, dobro. Pa mislim, to je fair play. Dobro, u redu. Hvala, Anđela. Sljedeće pitanje. Koji je naziv slike Pabla Picassa, koja je 2004. godine prodata za čak 104 miliona dolara? Žena sa gitarom, gospođice iz Avignona ili dečak sa lulom? Imam utisak da ovde... Nisam siguran. A niste siguran? Iskreno nisam siguran. Mislim da su gospođice iz Avignona nisu, jer bi to znao. Jako poznam sve tri ove slike, ali nisam siguran stvarno. Da proverimo onda odmah. Dobro, dobro. Ko bi rekao, ko bi rekao? Dobro vam ide danas. Znači da je ostalo negdje malo. Izgleda i odgovor tragača. Da. Bilo je A ili V, tako da je u poslednjem trenutku prevagnulo ovo poslednje. Dobro, u redu, ako je tako. Pola smo završili. Još pola. Ajde. Poludragi kamen Ahat dobio ime po reci Ahates, koja se danas zove Drilo, a teče kojim ostrvom? Sicilijom, Kritom ili Korzikom? Pritisnuli ste pod A, Sicilijom. To je neko novo pravilo kad ne znaš, pritisni A. Ili? A, ne znam, iskreno na Kritu sam bio, ali ne sećam se reke tamo. Tako je isti slučaj sa mnom. Da, a Korzika nisam, sećam se da znam da je Korzika kamena onako i to. Iako i Sicilija isto, ali stvarno nisam mogu ni... Da vidimo. Tačan odgovor, odlično. Ovo je bilo napeto. Sasvim razumljivo da vi dobijete ovde aplauz. E, sad ćemo videti šta je odgovorio tragač, ali imam utisak. Već je maltene potvrdila da zna. Pa meni je ova Magna Grecija povukla, a ovo Drilo zvuči romanski, ono Ahate iz Grčke, pa sam rekla negde da su Grci ranije imali koloniju, a sada je romanska zemlja. Tako sam zaključila. E, pa dobro. Ako je tako, onda u redu. Sljedeće pitanje. Šta su Clive Staples Lewis i Aldous Huxley imali zajedničko? Ženu, rodni grad ili datum smrti? Neko misli da je možda da su imali i ženu, pa je stavio to u ponudu. To bi bilo previše trivialno. Rodni grad mislim da nije, tako da sam sistemom eliminacije došao do datuma smrti. Da pogledamo, da proverimo. Jeste, tačno. Dobro je, dobro je, u redu je. I da vidimo odgovor tragača sada. Jeste. Bravo. Takođe Ingmar Bergman i Michelangelo Antonioni. Tako, tako. Iako se nisu podnosili ceo život, umrli su istog dana. Meni je Bergman omiljeni reditelj, obožavam ga naprosto. Jedan od mojih takođe. Sve sam njegove filmove gledala, koji god postoji odmijala sam. Ja čak igram i u predstavi koji se zove Scena iz bračnog života. Pa to je dugačka serija, koliko traje u pozorištu. Serija i film, tako iz kraja 70-ih igram sa kolegnicom. A koliko traje u pozorištu, pošto je mnogo dugačko kao serija? Sat i 45 traje. Mogu mi kratko za... Kompresovali, da. Bergmanova verzija u pozorištu je trajala oko 3,5 sata. A je li ima ovaj nastavak Sarabande u pozorištu? Nema, nema. Trenutno ima samo, ja mislim, Jesenje sonate. Divno, kad bude Sarabande doći ću da odgledam. Obavezno. Imate li još neko pitanje za njega? Ne, Bergman me naprosto inspiriše da odugovlačim. Takođe. E, hvala vam. Da završujemo igru, ako znamo tačan odgovor. Blizu smo kraja. Imali smo sad malu digresiju koja je malo duže trajala. Važno. Idemo na pitanje. Koju vrstu muzike izvodi američki bend Tesla nazvan po našem poznatom naučniku? Country, hip-hop ili hard rock?
Pre svega, je li vam poznat uopšte da postoji taj bend? Čuo sam za bend. Nikad nisam slušao, ali nekako mi country ne zvuči, hip-hop isto, tako da sam negde logikom... Po logici negde je električna gitara. Tako je. Po nekoj logici. Mada i u električne gitare postoji u countryu, ali nekako mi hard rock više vuče na to. Sve ste rekli, samo još da vidimo da li je ovo tačno. Sada aplauz. Hvala puno. Aplauz za potpukovnika. Kad će tako ne sad? Dobro, evo. Vi ste naprosto divni. Jesu, dobri su, trudili su se i zato imaju 690.000 dinara u zajedničkoj kasi. Svo četvoro učestvuje u zadnjoj igri, a to je finalna potera. Sačekajmo malo, pa se ponovo družimo. I dobrodošli nazad, evo nama i finalne potere. Naši takmičari moraju da pobegnu tragačima još jednom. Četiri takmičara imamo, četiri polja prednosti na samom početku, a u zajedničkoj kasi 690.000 dinara. Ozbiljna svota. I kao što ste sami videli, ozbiljna ekipa večeras. Bojan, Anđela, Ivan i Miloš. Po principu subordinacije, tako ću ih pitati kako se osjećaju, čemu se nadaju. Prvo, Miloš. Nadamo se da ćemo odbraniti ovu cifru zato što ipak ova cifra ide u humanitarne svrhe. E pa dobro, dajte sve od sebe. Ivane, vi? Ponovit ću čast i naša imovina. Lepo, kratko, jasno. Anđela, dajte doprinos. Pa mislim da nam je cilj jako lep i jako važan, tako da se nadam da ćemo odbraniti. Pošto znate šta nam je cilj, ne nadam se ničemu, ali očekujem najbolje. Nadam se najbolje. Očekujem najbolje. Mislim da je naš tim spreman, mislim da su pitanja spremna i vreme za takmičare neka krene sada. Kako se zove mitraljez koji u poznatoj izreci lupa po diviziji? Bojan. Maksim. Tačno, u kom sportu se proslavio Andrija Gerić? Anđela. Odbojka. Tačno, po kom diktatoru su se zvali glavni grad i najviši vrh Tadžikistana? Bojan. Stalin. Tačno, kako se zvala ćerka knjeza Lazara i knjeginje Milice koja se udala za sultana Bajazita? Miloš. Olivera. Tačno, koji antički filozof je osnivač epikurejstva? Miloš. Epikur. Tačno, koji latinski naziv na slovo K za fizičku spremnost? Ivan. Kondicija. Tačno, u kojoj današnjoj državi je rođen pisac Charles Bukowski? Bojan. U Nemačkoj. Tačno, koji veliki vojskovođa je izašao kao pobednik bitaka kod Austerlica i Fridlanda? Anđela. Napoleon. Tačno, u kojoj zemlji je rođen slikar Vasilij Kandinski? Miloš. Rusija. Tačno, koja ulica je sinonim za njujoršku berzu? Anđela. Wall Street. Tačno, kako se u pesmi Leda i vatre zove straže koja čuva ledeni zid na severu Westerosa? Miloš. Noćna straža. Tačno, kako Tajlanđani zovu tajlanski boks? Ivan. Maj Taj. Tačno, kako se naziva jevrejski hram i mesto za molitvu? Bojan. Sinagoga. Tačno, dizajniranjem čega je njujorška modna kreatorka Vera Wang stekla svetsku slavu? Miloš. Benđanica. Tačno, koja pustinja zauzima oko 70% teritorije države Turkmenistan? Miloš. Gobi. Karakum. Za remake kog Disneyevog animiranog filma je Beyoncé otpela pesmu Spirit? Ivan. Lion King. Tačno. Na obali kog mora se nalaze letovalište Sharm el Sheikh? Bojan. Crvena mora. Tačno. Koji švajcarac je autor rukopisa Čujte Srbi? Miloš. Archibald Rice. Tačno. Kako se kod starih Grka i Rimljana nazivao hram posvećen svim bogovima? Anđela. Panteon. Tačno. Kako se zove ukrajinski parlament? Anđela. Dalje. Rada. Rada. Ime koje ex-u grupe je istovremeno nadimak. Šta je bilo, Anđela? Pa zavola sam. Nešto smo se zbunili. Zavola sam. Da, mislim da. Bravo. Ne, znam da nešto nam... Ali pašte, ovo je 22 koraka ispred ovo. Ovo je jako dobar rezultat. Tim je napravio dobar rezultat. 22 koraka ispred. Biće teško. Da vidimo kako će nastupiti i kako će se pokazati naši tragači. Još jedan dobroveče, ekipo. Dobroveče. Drago mi je što ću ja da vas jurim, makar za početak. Evo da ja malo pojasnim to što je rekao upravo tragač za početak. Dakle, ispunjavamo želju ovog našeg novog, lepog, interesantnog tima. Poželjeli su da u finalnoj potri ne bude samo jedan tragač, nego da se naši tragači promene. I vidite jedan taster na njihovom stolu. Onda kada oni budu odlučili, pritisnu taster, zaustavit ćemo za kratko vreme i uvesti u igru novog tragača.
Je li sve jasno, sve u redu? Tim spreman? Spreman. Dobro, za prvog tragača, pitanja neka krenu sada. Koji jezik govori većina stanovnika Severnog Kipra? Turski. Tačno. Koji fudbaler je karijeru počeo u budućnosti iz Podgorice, a za Real Madrid dao gol u finalu Lige šampiona? Peđa Mijatović. Tačno. Koje su boje mundiri engleskih vojnika protiv kojih se bori strip junak Black Stena? Tačno. Pod kojim imenom je poznat prvi veliki barokni slikar Michelangelo Merisi? Caravaggio. Tačno. Koja zvezda serije Vojna akademija je ćerka glumaca Branke Pujić i Dragana Jovanovića? Ćao, Anđela. Tačno. Ko je uz Josifa Tatića igrao glavnu ulogu u predstavi Šovinistička farsa? Dalje. Vreme, stop. Predrag Pecedus. Eto, to znate i bez konsultacija, jasno je. Dakle, evo, tačan je odgovor i vraćamo tragača korak unazad. Njegovo vreme ili njihovo vreme je još 1 minut 24 sekunde. Pa da nastavimo vreme sada. Kako se naziva pitagorejska teorija o selidbi duše? Dalje. Vreme, stop. A sad, kako se zove ili naziva pitagorejska teorija o selitbi duše? Ste učili to na akademiji, u vojsci? Ne znam. Bolje da nekaj. Bolje se ne izblamiramo. A imam bolje rešenje. Evo da promenimo tragača, pošto se ohladio. Menjamo tragača. Da. Čekajte. Prvo da imamo odgovor, ne znamo. Moramo da ga saopštimo, znači nismo vratili tragača. A odgovor je metempsihoza. Eto, molim da se ovo upamtite. Metempsihoza. Metempsihoza. Tu na vrh jezika nam je bilo. Menjate tragača? Menjamo. Ohladio nam se Žarko. Dakle, koga biste poželjeli sada od tragača? Ja bih poželao Milicu da nastavimo priču o Bergmanu. Nismo ni posumnjali da biste Milicu ponovno poželjeli. Vreme ide. E pa dobro, da uvedemo igru drugog tragača. Ekipo, zdravo još jednom. Ćao. Nastavljamo dalje da igramo ovu igru. Da li je tragač spreman? Vreme za tragača nastavljamo sada. Kako se zove najveća vrsta guštera koja naseljava samo pojedina ostrava Indonezije? Komodo zmaj. Tačno. Kako se po usmenom predanju zove sestra devet braće Jugovića? Carica Milic. Tačno. Po kom sovjetskom golmanu se do 2006. godine zvala nagrada na svetskom prvenstvima u fudbalu Zlatna rukavica? Jašin. Tačno. Vladimir Nabokov, rođen u Rusiji, ali se proslavio kao profesor na univerzitetu u kojoj državi? SAD. Tačno. Po kome je gregorijansko pevanje dobilo naziv? Papi Grguru. Tačno. Koja je jedina planeta sunčevog sistema čije se ime u srpskom jeziku završava slovom S? Mars. Tačno. Koje doba praistorije sledi nakon bronzanog? Gvozdeno. Tačno. U kojoj državi je otkriven čuveni fosil Lucy? Ne može, jel? Zaletela se. Zaletela se. Lucinu se zaletela. Bravo Milice, ali mi bismo da odbranimo ove pare kad već možemo. Da. Dobro, stali smo na 38 sekundi do kraja za tragače. Oni zaostaju 11 tačnih odgovora. Tim je poželeo sljedećeg tragača. Pa da ga uvedemo u igru. Vreme za tragača Milorada neka krene sada. Koje lično ime ćemo pronaći u nazivima glavnih gradova Granade, Gvajane i ostrava Uspeća? George, na primjer. Tačno. Koja pesma električnog orgazma se čuje u Fići kojim se voze Hali i Milan u filmu? Igra rock'n'roll cijela Jugoslavia. Tačno. Zimski rat je bio oružani sukob između Sovjetskog saveza i... Finske. Tačno. Kako se zove jedinica za pritisak koja iznosi 1 newton po kvadratnom metru? Vreme stop. Kako se zove jedinica za pritisak koja iznosi 1 newton po kvadratnom metru? Pascal. Ko je rekao to? Ja. Vi ste Bojane... Ozbiljan igrač kviza Potera. To je odgovor tačan. Bravo. Evo, vratili su našeg tragača jedan korak unazad. Njegovo vreme nastavljamo sada. Koje ime dele glavni grad ostrava Reynona, svetac zaštitnik Francuske i deo Pariza na kom se nalazi stadion Stade de France? Saint-Denis. Tačno. Šta je Karađorđe bio kralju Petru I. Karađorđeviću? Karađorđe, deda. Tačno. Kako se prezivao naslovni lik Andrićevog romana Omer Paša? Latas. Tačno. Bravo. Znaju naši tragači, ali Boga mi zna i ovaj tim. I evo, odbranili su. Nije bilo šanse da vas stignu. To se na kraju ispostavilo. 690.000 dinara pripada njima. Odnosno, šta ste odlučili? Novac koji smo mi večeras osvojili, želimo da ide u humanitarne svrhe, želimo da ga priključimo Teletonu Radio Televizije Srbije i da tako ode onima kojima je najpotrebnije. Jeste, lep gest i hvala vam na tome. Našim tragačima veliko hvala, dali su sve od sebe, to im jeste dužnost, ali ovoga puta su stvarno dali sve od sebe. Na kraju Milorad. Lepo je bilo družiti se sa vama, a vi koji želite da podelite sve ovo sa nama,
dođite, prijavite se, znate kako to treba da uradite. Evo, završena ova svečana atmosfera, još jedno izdanje kviza Potera. Do sledeće prilike, pozdrav svima.